A ja sam čuo da si, jedan od ključnih razloga za prijem na akademiju bio segment imitacije. Ne znam da li još uvek isto ima recitacija, monolog, imitacija i još po nešto koji im pada na pamet i da si ti briljirao u tom delu imitacije i da si čuven po imitacijama Kristijana Golubovića, Ace Lukasa, Milomira Marića, Saše Matića i tako dalje. Da, možete reći, možete reći. Pa da li bi bio tako ljubazan kao što si lepi sladak da, ovaj, da ode sa nama malo... Čekaj, ipak je glubac, da mu bude lakše. Ajde! Daj neko ovo dobije smisao. Apsolutno, naravno, da. Da. Koga ćemo, koga najviše voliš, Dimitriš? Pa, vidi, da čekaj, morate kaj meru svakom, da čekaj. Znaš kada kad si počeo da pevaš ovu prvu pesmu, kad si ušao si u refren malo klimavo, ja sam gledao da li si tako da te dobar, znaš, i onda si posle otišao u ovu drugu, znaš, kad sam dao tebi gledaš, ja sam vidio sam da ti, znaš, kako ti kažem, vidio sam da si se onako strašio sam, ja sam, kad si ti goru visio, kako si raspalio ono, zapravo ti, Daj, volim te da moravimo Kristijana Golubovića. Znaš, koliko se priča o toj tvojoj imitaciji? Ja poznam neke ljude sa FDU. Hiljadu lepih stvari. Da jednu devojku zbariš, tebi je trebalo kupovina cveća, slanje poklona, hiljadu lepih stvari. Sad jedna takva devojka, lepo dupe, lepe grudi, preskače preko mog obezbeđenja kako bi došla do mene. Ja sam ne znam da li ona bila drogirana ili pijena, normalna bila nije. Hoćemo onda... Ja bi se mogu cijelo večer, ako već ćemo tebi. Ajde još jedna. Saša Matića, ko ti je najbolji, ne znam što je dobro. Georgijeva ili Marića? Ajde, po tvom izboru. Evo, publika traži Milomira Marića. Zašto Georgijeva gledali 7 puta ovde, tako da. Onda ćemo tandem Marić, Zmaja Čipova, može? Može, ajde. I malo Georgijeva i eto, to je to. I Marica Georgijeva i to je to. Da, završavamo, evo, zato. Zmaju, molim te, kaži ti meni kako je moguće da si tako popularan kod žena. Da li, je li to, da kažem, tvoj neki, je li ponos, ili je to neka Bosna, a eto. Da vam kažem, gospodine Mariću, to je kultura naše kuće. Žene nikad nisu bile nepodaštavane, nikad, nikad, gospodine Mariću. Dobro, Zmaju, dobro, evo, malo se samo smiri, ovako, meni kažu, stavim u bom, u piće, stavim u to u kafu. Ja volim da te pustim tako da ti raspričaš, pa da budeš tako vešt ko što jesi. Bravo, bravo, ne, stvarno, ovo je vrat. I malo sprinkl Georgijeva i to je to, eto. Aj. Pa ovaj, znaš kako da ti kažem, jednu stvar. Ovaj, desi se par puta da osim što sam pjevač, znaš, nešto neko objavi u novinama o meni. I sad, većina bi se jeli nervirala. Ja mislim, ono, samo pišite kako sam ovo i ono, naplatit ću vas, imam dobrog pravnika. Bravo, bravo, ne, ovaj, to je to. To je to. Hvala. Dječi, kidamo. Najti. Ima jednu molbu, ako nije problem. Zavisi koja je molba. Da, evo, za našu dušu. Možda imitiraš Feđu? Daj, nemoj. Dobre. Ne, postoji sad problem, pošto... Moramo stavimo bip, pošto je ključni segment Feđine imitacije je... Nemo ti da brineš bip. 3-4 sat. Pa ja imam 6 vrsti bipova ovde. Fenomenalno, onaj najtiši. Ne, nećete kažete zajedno sa mnom, ne, bolim se. Mislim, nemoj da me zezaš tako, znaš, ovaj... Ja volim, znaš, ono, da mi ne vidiš kad pričaš sam. Mislim, jedu p*** materinu, bre, evo. Samo nešto sere.
Izvini, Pele. Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala što ste bili.